E, super, kad imamo aplauz, možemo i početi. Dobar dan svima i dobrodošli u treći dan Demofesta. Nadam se da ste se osušili od sinoći, da nije bilo temperatura i prehlada ovog jutra, da će tako ostati do kraja festivala. Dobrodošli u Press Center, nastavljamo sa radom bez obzira na vremenske prilike i neprilike koje smo imali sinoć. Nekako smo ih prevazišli, večeras nastavljamo još jače sa osnaženim line-upom. Nadam se da ste već vidjeli sve informacije koje smo objavili na našem sajtu i kroz medije. A ono zbog čega smo danas tu jesu demo bendovi koji su sinoć u drugoj polufinalnoj večeri prošli u finalni dio takmičenja bez obzira na kišu. Oni su uspjeli da odrade svoj posao brzo i efikasno i dobili smo one koji učestvuju u večerašnjem finalu, a to ću, evo ovako ćemo redom ih predstaviti. Band Ohio, tu nam je Dario Vuksanović, ćao. Onda nam je iz Razvigora Stefan Gajić tu, iz Eho Radara Nikola Grab i iz benda vrlo zanimljivog naziva, Škofija Loka, Sale Ivanović. Dobar dan svima i ovako dobrodošli. Koristit ćemo jedan mikrofon pa ćemo na izmjenično da razgovaramo. Evo, sinoć je bila kiša, vi ste malo prije kiše, ti ćeš imati premijeru, definitivno. Malo prije kiše ste nastupali, kakva je bila atmosfera, kako je to izgledalo iz vaše perspektive, kako je publika reagovala, kako ste uopšte zadovoljni svojim izvođenjem na Demofestu? Situacija je bila ovako krajnje haotična radi vremena, jeli, bio je adrenalin na nivou. Što se tiče publike i svega, iznenađujući, nama je prvi put nastupanje na Demofestu i kapiram da je uvijek publici čudno da se poistoveti ili da se primi na pjesme koje prvi put čuje ili da vidi neke članove prvi put i onda da se ubaci u sve to. Međutim, poprilično su bili angažovani i aktivni, tako da svaka čast publici Demofesta. Odlično. Ja moram reći da je Ohio indie rock band sastavljeno od tri člana koji prave muziku sa ciljem, kako kažu, da se proslave. To je Trojka, Dušan Strajnić, Marko Ajković i naravno naš Dario. Preći ćemo malo dalje. Iz Razvigora tu nam je Stefan Gajić. Kako je vama sinoć izgledao nastup? Bez obzira na kišu, opet smo imali dovoljno broj ljudi koji vas je podržavao i koji je nekako vam dao sigurno neku dodatnu energiju, bez obzira na vremenske neprilike. Pa bilo je super, zaista organizacija je sjajna, imali smo taj pek sa vremenom. Ja bih ponovio ono što sam rekao i sinoć, mi smo zbog setupa i zbog tog viška instrumenta koji koristimo, ja i Katarina, na neki način sprečeni da uživamo u toj svirci jer smo fokusirani i skoncentrisani na taj loop koji ne daje pravo na grešku, tako da taj fokus je malo smanjio to uživanje u samoj svirci, ali večeras smo spremili jedno iznenađenje, tako da mislim da će to biti mnogo bolje nego sinoć. Odlično. Ja ću samo još dodati da Razvigor postoji od 2020. godine, oformljen je kao autorski bend, a uz to povremeno svira i obrade kultnih pjesama, sintezu žanrova koji mogu da se čuju u njihovim pjesmama, čine indie rock, neo soul te Celtic zvukovi. Sastav benda čine, evo, dva člana kako je i sam Stefan rekao, to su Katarina i on koji sviraju na različite instrumentima. Da malo nastavimo dalje sa ovim lokalnim našim domaćim. Kako je vama izgledalo sinoć? Pa, bilo je odlično, ja sam stvarno pozitivno iznenađen koliko je publike došlo s obzirom na nevrijeme koje nas je zadesilo. Baš smo zadovoljni kako se zvučalo i kako je publika reagovala. Mislim da je bilo odlično. Jeste zadovoljni sobom? Jasno. Vjerujemo da će večeras biti bolje, ali zadovoljni smo. Odlično. Kad govorimo o Eho Radaru, njega su osnovali Marko Divjak i naš Nikola koji je tu tokom 2018. godine i prvu postavu učinili su još Nenad Popović i Denis Sikirić. Bend je već u februaru 2019. ušao u studiju i snimio svoj prvi album Prah koji nailazi za bend na iznenađujuće dobre reakcije. I četvrti član, odnosno četvrti finalista, predstavnik benda Škofija Loka, Sala Ivanović. Kako je vama bilo sinoć? 40. član. 40. Pa koliko vas tačno ima? Mi nismo se inače uspjeli prebrojati. Verujem da ne znam, pošto je, mi smo sad ovdje na Bini nas ima 10, ali to je promjenjivo. Bude nas do 29 nekad, ali ne znam se. A šta u situaciji ako sljedeće godine budete predstavili Srbiju na Euroviziji pa vas bude moralo biti šestero? Ne, nećemo na Euroviziji. Demo fest je za nas. Ali ako se proslavite nakon Demo festa? I pozovu vas, šta ćemo onda? U kom smislu da se proslavimo? Možda... Pa možda ćete pobijediti. Možda u porno industriji. Možda ćete pobijediti večeras. Šta ćemo onda?
Kako je vama bilo sinoć, evo to me zanima. Pa gledaj, pobedio je na Balkanu svaki bend koji je uzeo da svira nešto, znaš. Sad zvanično ko je pobedio, to uopšte nije važno. Već kad si uzeo u ovom paklu, razumeš, da sviraš, već si pobedio. Kako je bilo sinoć vama? E, super nam je bilo. Prvo smo pokisli, pa smo se osušili, pa smo išli da spašavamo opremu, pa smo opet pokisli, onda smo se osušili ponovo, onda smo opet išli da spašavamo opremu. Savršen kardio. Onda smo se sušili do svirke i taman smo se osušili i taman smo izrokali i onda je krenuo pljusak, onda smo pokisli. Onda smo spašavali opremu i onda smo jeli i neke sendviče. Jesu bar bili ukusni? Odlično. Mislim, baš smo zadovoljni događajima. Ali ja znam da li može živopisnije da bude. Dobro. A evo, kad smo već kod vas, pripremate se već večeras za novi nastup, odnosno u finalnoj večeri. Kako će to izgledati? Hoće li biti neke razlike u odnosu na sinoćni nastup? Nadamo se da neće biti kiša, definitivno, ali... Pa sad, da. Biće razlike. Večeras Damjan svira i ukulele u odnosu na sinoć. U stvari, nama je bilo bitno da prođemo kao to polufinale, da bi publici večeras odsvirali tu noizničnu, bučnu, kako se to kaže na srpsku, bučno afro-beogradski dub baladu o Rukoslonu. Rukoslon je, ja ga ne razumijem. On sanja, da, sad, trenutno. Pomaže svima u kraju i njega svi znaju, svi ga jako dobro poznaju i svi trebaju od njega nešto, on svima pomaže, a u stvari je najusamljeniji čovjek na svetu, uveče je potpuno sam, uveče ljudi zaborave na njega, a svi ga znaju, ali nije mnogo inteligentan, ali ima veliko srce i veliku dušu i mi smo mu posvetili pesmu, mislim, da ne bi ostao zaboravljen, Rukoslon, taj ceo kraj ne bi opstao bez Rukoslona, on sve tu popravlja. Odlično, znači jedna snažna poruka. Šta nam... I onda nam je, to, izvini, to nam je bilo bitno da tu pesmu odsviramo ljudima, to nas raduje, a sad ovo pobeda i to. Dobro, vidjet ćemo šta će žiri reći. Vidjet. Šta nam sprema Eho Radar za večeras? Da li će biti ista pjesma, nešto drugo ili kakav će biti ista, nastav? Ista, odlučili smo da igramo. Da ne mijenjate, sigurno. Da je to najbolje da. Što može. Da, pa vjerujemo da možemo još bolje da izvedemo, pa hoćemo to i uraditi. Dobro, ajde da vidimo. Razvigor, kako će vaš nastup izgledati večeras? Osjetite li u eurovizijskom režimu da će sve biti isto ili... Ma bit će to sve kako treba, sigurno, da. Ja bih se nadovezao na kolegu s leve strane, nama isto bitno da kao pošaljemo neku poruku i da budemo deo cele ove priče, ali moram da kažem da stvarno ne bi bilo loše da se uzme 500 eura i da se to potroši na neke pametne stvari, da, realna priča skroz. Ali što se samog nastupa tiče večeras, ajde da ne otkrivam, neka to bude kao deo nekog iznenađenja, biće drugačije i biće atipično za Razvigor, tako da neka bude to, ne bih više pričao o tom. Jedva čekam to iznenađenje da vidimo večeras. Ohio, šta nam sprema? Ohio nam sprema definitivno drugačiji nastup nego sinoć. Svirat ćemo pjesmu koju smo izdali, odnosno naš prvi singl, on jedini, to je pored ove pjesme. I to je, slična taktika je bila kao kolega sa lijeve strane, da serviramo nešto u prvom krugu, da bi za drugi finale ostavili... Imali još bolje. Nešto bolje, da. To znači da će večeras biti prava borba. E sad ono što mene zanima, Demofest se vratio nakon 5 godina pauze. Kako to sad izgleda iz vaše perspektive, koliko je njegov povratak značajan, kako ste vi uopšte došli sad na ideju da kažem, ej super, idemo na Demofest da vidimo kako će to izgledati ove godine? Mislim da definitivno svakom bendu treba, ako je tek započinje i šta već ne, treba medijska pokrivenost, ekspozicija također, da bude predstavljen publici, da publika čuje to, ako imaš catchy pjesmu, to će im ući, to se lako može proširiti kao vatra. A naravno i nagrade koje su ponuđene su definitivno pomoć u bilo kakvom realizaciji albuma ili spotova ili šta već, kako već band odlučio da to radi. Kako se Razvigor odlučio za prijavu na Demofest? E, to je jako, zapravo odgovor na to pitanje je jako zanimljiv. Ja sam zadnjih 10 godina tezgario sa mojim batamikom i sa našim bedom, mi smo putovali po svetu, svirali po ovim kruzerima
i ovaj, tih 10 godina sam, za tih 10 godina sam potpuno zakržljao što se tiče te neke demo scene. Nisam se bavio autorskim radom uopšte, ovaj, i zaista se osjećam kao da imam 70 godina što se toga tiče, a ne 32. I onda je Dukat bio sa nama, Dukat ovaj što maše, ovaj dragi gospodin, finalista večerašnji. Sedeli smo zajedno kod moje sestre kući i on je popunjavao nešto na svom telefonu i skrenuo je pažnju Katarini, moji devojci, i mom kolegi iz mog benda. Ovaj, bio u fazonu kao, ej, kao, što se ne biste i vi prijavili, kao imate još pola sata da se prijavite na Demo Fest u Banja Luci. I mi smo bili, ja da budem potpuno iskren, bio sam u fazonu kao, šta je to, kakav Demo Fest je u pitanju, aj kao da probamo. Ovaj, i onda se desila još jedna zanimljivija scena. Mi smo bili u Splitu, vozili smo jedrilice, ja i Kaća, i stigla je poruka, stigao je mail, e, prošli ste na Banjalučki Demo Fest, čestitamo, bla, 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 i Kaća je bila u fazonu, to mora da je neka greška, ne znam u čemu pričate. Ovaj, kao, nemam pojma kakva prijava je prošla, ne znam koliko, par meseci je prošlo od prijave, i onda sam ja rekao, alo, čoveče, Bože, da si normalna, pa sedeli smo s Dukatom kući, Dukat je skrenuo pažnju, prijavila se na Demo Fest. I onda skontala da smo se prijavili, onda smo morali da otkažemo par nedelja i da se iz Splita vratimo ovde, i to je negde ta zanimljiva priča. I bit će još zanimljivije ako Razigor večeras pobedi, kao što neće. Ovaj, Dukat nam je takođe otkrio deo sobstvene taktike, da u polufinalu nastupi sa nekom malo mlakanijom pesmom, pa da u finalu malo stisne gas. To će večeras da uradi i Razigor, i ako Bog da, pobedit će. Znači, vi ste ovde svi došli s nekom taktikom, dobro? Da, da. Eko Radaru je, pretpostavljam, Demofest vrlo dobro poznat iz godine kada se održavao. Da, koliko je vas radovala činjenica da smo ponovo tu? Veoma, ali Demofest je stvarno specifičan festival, potpuno drugačiji od većine festivala koji se odvijaju na ovom prostoru. I od uvijek sam zamišljao, jel, da sviram na Demofestu, ali tad nisam imao bend. Među vremenu je nastao Eko Radar i baš mi je bilo drago kada se vratio festival, pa nije bilo nikakve dvojbe, ali da ćemo da se prijavimo. Super. A Škofija Loka, vi ste vrlo dobro poznati beogradskoj sceni, sad vas evo i na Banja Lučkoj. Pa nismo još toliko poznati. Ali iznenađujuće da smo u nekom broju poznati. To je i za nas iznenađujuće. Ne znam kako se to dešava, ali se dešava. Nismo mi još nagareli. Sad je snimljen tek prvi album, a imamo materijala za još 6-7. Tako da puno toga je pred nama. Nego sam teo nešto drugo. Ajde. Nisam znao za bend Razvigor, odnosno možda sam i znao i puno bendova, ja svako večer preslušavam i domaće i strane, pa ne mogu baš sve da zapamtim, i kad mi se nešto svidi, posle ne mogu se setim kako su se zvali. I sad super ste bili sinoć, i to mi smo uživali. Mi svi su bili super, da ne... Vas sam burazer upušta kad sam kod Gajbi ono gledao ko će sve da svira. To isto smo uživali. Nego sam teo da kažem, moj stari bend iz 90-ih, Mravi, mi smo u prapočecima imali pesmu koja se zvala Sporohod. I imali smo stihove Razvigor lomi grane, da, kamenolom dah da stane. Pa može ako nađem snimak neki, naći ću. Nije bravo. Ali evo, kad smo već kod ovog takmičarskog dijela, vidjeli ste 4 benda koje su prošle iz prve polufinalne večeri. Jesu li oni konkurencija pojedinačno ili nisu? Kako će biti borba večeras? Pa ja ne umem da odgovaram na ta pitanja. Kako? Pa to konkurencija i to ne. Te pesme koje mi pravimo, to su ko moji delovi tela, ruke, noge, ne znam ono kako sad konkurencija. Prosto ne vidite se tako. Da, da. Dobro, Eho Radar. Sviramo a sve ovo zvanično kako bude, mislim, što on kaže, Pet Soma, nama materijale snima i producira Petar Rudić, znate Peru Rudića, Svi na pod i tako dalje. On čovjek ima ženu, ima dete, otežano živi, on je, mislim, čovjek je invalid, jel se tako kaže? I u stvari, ako bi se desila ta nagrada, ti novci idu njemu, to je nama super. Odlično. Mi ćemo kod njega da snimamo anyway, i platit ćemo mi, ali ako je, dobija bonus.
Šta kaže Eho Radar? Je li konkurencija postoji ili ste svi onako drugari i večeras? Ma ne gledamo kao na konkurenciju. Stvarno svi bendovi su odlični, baš je dobro da postoji toliko različitih bendova i tu smo da se družimo, da sviramo, svako će da se predstavi publici. Nama je bitno da osviramo što bolje, da nadamo se da, da se dopadnemo nekom, da će neko početi da prati to što radimo i da se družimo sa drugim ljudima, ispostavimo neke kontakte. I, tako da gledamo to sve ukupno kao na tako jedno iskustvo, ali ne kao na takmičenje. A kako su očekivanja nakon Demofesta? Pa ništa, nastavljamo po planu, opet snimanje neke nove pjesme na sljedeći mjesec i svirke i tako u krug. Dobro. Ovdje je jedino moj imenjak Stefan dao konkretan odgovor da oni žele da pobjede na Demofestu. Vidjet ćemo da li će se to ostvariti. Kako ti gledaš vi kako gledate na bendove koji su prošli iz prve polufinalne večere? Je li tu konkurencija ili nema konkurencije? Da, pa ako pričamo o tom, mislim, svi smo mi negde svesni da se mi kao nešto tu takmičimo i što se toga tiče, konkurencija je stvarno stravično jaka. A mene prati ta neka karma još kad sam bio klinac, kad sam se pojavljivao po tim demo festivalima. Mi smo imali jedno 13-14 godina u proseku u bendu i svirali smo Panteru i svima smo bili tako slatki, kao jao, kako su slatki, vidi ih, ali kao ne mogu da pobede, realno, jer su ima kao vreme pred vama. Tako sad isto i sa Kaćom, kao jao, kako ste slatki, vas dvoje svirate 6-7 instrumenta, super, ali kao nije realno da ćete pobediti. I zato večeras ta karma mora da se zaustavi, da se okrene neki novi list, tako da uradit ćemo sve što je u našoj moći da se to promeni. Ali sad, šalom na stranu, zaista, bez neke lažne skromnosti, bitno nam je da budemo deo ovoga i da iskoristimo ovu energiju, da počnemo konačno s malo većim intenzitetom da stvaramo muziku, što nas mnogo više inspiriše od jebenih 5000 eura, da budem iskren. Izvinjavam se za nas. Dobro, to je dio rock'n'roll muzika. Da li će Ohio te planove Razvigora pomrsiti večeras? Apsolutno, ima da ih porazimo u samom startu. Neće imati šanse protiv nas, Razvigor, nema šanse. Apsolutno. Šanse, naravno, jako je teško staviti muziku u kontekstu konkurencije, pogotovo što muzika se izražava u različitim žanrovima. Intenzitetima, dinamikama i svega ostalo, tako da aj samim time dolazi stvar ukusa kojim se, kako kažu neki ljudi, ne raspravlja. Tako da je, mene zanima također koji su kriterijumi i faktori po kojima naš žiri ocjenjuje bendove, to bi volio možda da na kraju saznamo gdje su ti bodovi. To će nam oni sutra saopštiti. Tako da, ne mislim da se doživljamo kao konkurencija, a opet doživljavamo da se takmičimo negdje. Tako, to je to. Super. Ali Razvigor pada, da. Siguran sam da ćete nakon ovog takmičarskog dijela programa ostati s nama na partiju, odnosno na revijalnom dijelu programa tokom cijele noći. Šta će biti vaš izbor? Gdje ćemo vas sresti večeras? Zavisi ako bude Armagedon na nebu ponovo, teško da ćemo dostati. Parostellar, da, ja bih glasao, da. Da. Ali ne bi izdvajao nikog, nešto specijalno, neka bude, da, odgovor isti kao Haju. Kao i od početka prijavljivanja za ovaj Demofest. Ekipa, druga dvojka, gdje ćemo vas gledati poslije takmičarskog dijela? Pa trudit ćemo se da obiđemo, ali što više možemo da čujemo sve. Imate nekog favorita za večeras ili ne? Među takmičarskim ili... Ne, među revijalom. Parostellar. Također, dobro. Da li da pitam ili ne? Šta treba da kažem? Gdje ćete slušati? Parostellar, samo ponoviš i to je to. Pa je li Vizelj svira večeras? A Vizelj nam je otišao, da. Znači, ipak su otputovali. Ne znam, Puslice iz Pakla, ove naše frontmenke, one će vjerojatno imati neku ideju. Meni je bitno da se osušim na vreme, ako pokisnem. Dobro, evo ja bih... Šalim se, ne znam kako nas ponese, stvarno nemam plan. Super, bit će sigurno dobra žurka. Evo sad ću prepustiti par minuta kolegama iz medija, a da li imate neko pitanje? Evo ga, mikrofon je tu. A samo crveni dugmić odozdo. Evo, Laza.
Uključujemo se isto kod truba. Super. I čao svima, ja sam Ivana sa portala Remix Press iz Novog Sada, većina me tu zna. Čestitam svima i vama i onima koji su juče bili na tom mestu, ali ja sam bila na kontent konferenciji pa nisam mogla prisustvujem. Moram da podelim s vama da evo možda je ovo peti demo fest koji prati medijski, nikad jača konkurencija. Prethodnih puta kad sam ja prisustvovala, uvek se neki bend izdvajao kao favorit publike bar, međutim ovde ja sam stvarno iskreno uživala i prvo i drugo veče i svi mi se sviđate. zaista. A imam pitanja za Stefana, ću dobiti nešto za muštuluk što sam javila da ste prošli na demo fest. pa mogu da ti otpevam muštuluk. Odgovorit ćeš. Ja vas pozivam sve da se javite našoj redakciji kad god treba promocija nekog singla, najave svirke, remixpress.com, imate tamo i naš kontakt, imate nas i na Facebooku i na Instagramu i svuda, pa se čujemo, viđamo, družimo, uživamo u svirkama. I evo jedna idejica, pošto ste mi super ekipice, baš ste neko stand up ste napravili, bukvalno. Ko pobedi, neka pozove ekipu da snimite jedan zajednički singl kao finalisti Demo Festa. Eto. I onda moraju da vas zovu sledeće godine da otpevate tu himnicu ovde. Eto. Kako je to dobro smislilo, svaka čast. Ok, da li imamo još pitanja? Šta je pitanje? Šta ćeš da dobiješ? Je li to pitanje? Procenat od nagrade. Procenat, naravno. Samo, da li ću dobiti nešto za muštuluk? Ma hoćeš, naravno. Dobit ćeš zagrljaj čim završimo s konferencijom. To je vrednije od piva, veruj mi. Dobro, pitanje više nemamo, imamo? Da, ne? Ne. Dobro. Ako nemamo pitanja, ja se zahvaljujem vam na ovom vremenu koji ste izdvojili. Nadam se da ćete sad malo odmoriti pred večerašnje takmičenje i da ćemo imati žestoke svirke. Večeras je da ćemo jednako uživati kao i prethodne dvije večeri i da ćemo dobiti najboljeg. Ja vam se zahvaljujem što ste bili dio ove pres konferencije. Ono što sam dužan da napomenem, ukoliko do sada niste vidjeli na našem sajtu, postoje informacije u vezi izmjena koje smo imali zbog sinoćnjeg nevremena, tako da smo neke od izvođača sa sinoćnjeg line-upa pomirili za večeras, odnosno oni će nam ojačati večerašnji line-up, tako da ćemo večeras slušati Ronnie Size-a, naravno Laibacha i šta sam sad zaboravio? Da, Paro Steller. Parov Stellar dolazi nam svakako, ali Sunshine će nam biti također od sinoć večeras na Summer Stage-u. Festivalske kapije večeras otvaramo nešto ranije od 19.30, zato što će i program, odnosno takmičarski dio, početi nešto ranije već od 20 časova, kako bismo kompletan ovaj line-up mogli da stavimo u satnice, dobro, da možemo svi da uživamo. Tako da već od 19.30 festivalske kapije će biti otvorene karte. Oni koji su imali jednodnevne karte za jučerašnji dan, drugi dan, a nisu ih iskoristili, odnosno one su nam negdje, da tako kažemo, propale zbog olujnog nevremena koje smo imali, sa istim kartama mogu i večeras ući na Demofest. Oni koji su imali trodnevne karte mogu potpuno da uživaju u kompletnom line-upu koji smo pripremili i nadamo se da večeras nećemo imati onakvih pljuskova kakve smo imali sinoć i da ćemo apsolutno uživati prvenstveno u ovim ljudima i četvorci koji smo već juče vidjeli, a potom i u odličnom line-upu koji će trajati sve do sigurno 4-5 ujutru. Tako da, hvala još jednom što se tog tiče. Mi trenutno čekamo informaciju o Parov Stelleru. Imali smo malih problema, naravno, na granici, tako da čekamo informacije da li nam on stiže i kad stiže. Narodna preskonferencija je trebalo da počne tačno za minut, ali će definitivno kasniti, tako da ćemo tu informaciju podijeliti čim prije sa vama. Ja ću vas zamoliti da još ostanite kratko. Zašto? Zato što smo prije nekoliko mjeseci, kada smo objavili da krećemo sa organizacijom Demofesta, shvatili da Demofest je mnogo više od samog festivala i da su neki ljudi tu s nama od prve godine organizacije festivala kao dio festivala ili kao učesnici i negdje su mnogi od njih skupljali neke suvenire, majice, bedževe, nešto što im je vezalo uspomene za Demofest i mi smo kroz naše medije, odnosno društvene mreže pozvali sve ljude koji su pravi kolekcionari Demofesta da nam to i pokažu, odnosno da vidimo kako je to njihova bogata kolekcija i definitivno van konkurencije je jedna osoba koja je već godinama tu sa nama na Demofestu, koja je 4, 5 ili čak više godina bila jedan od
domaćina bendovima, učestvovala u raznim dijelovima organizacije festivala. U trenucima kada je bilo pitanje da li ćemo festival nastavljati ili nećemo, ona je čak pokretala i razne peticije kako bi Demofest opstao, i zato smo odlučili da je ona upravo, kako ovdje na ovoj statui piše, najveći fan Demofesta. Pozivam Jelenu Vuletu, koja je tu sa nama, da nam se pridruži kako bi joj uručili nagradu, a nagradu će uručiti naša Milica Lojić, koja je portparol festivala. Pa, sve! Hvala ljudi. Izvoli. Hvala. Jelena je ove godine specijalno došla u Banja Luku, je li tako? Samo zbog Demofesta. Da, da, došla sam iz Abu Dhabija. I što sad kažeš, nakon ovoliko godina, konačno jedno priznanje u tvojim rukama? Hvala vam, mislim, uspomene su mi najveća nagrada svih tih godina, od svih bendova. Čitava moja kutija Demofest, to mi je najljepša nagrada, ali definitivno mi znači i ovo, ne znam što da kažem, zbunjena sam, ali sam jako zahvalna. U Demofest penziju nikad nećeš ići, definitivno, tu ćeš biti sa nama uvijek. Tu sam svaki odmor, svaki Demofest. Dok je Demofest, ja sam tu. Odlično, hvala puno. Jelena nam zaista i ove godine mnogo pomaže u organizaciji samog festivala i host je nekim od ovih bendova i mnogim drugima, tako da tvoja podrška nam zaista znači i zaista smo srećni što te imamo ovdje. Najbolji. Ok. Evo imamo i suze. Ljudi, hvala mnogo, ostaćemo ovdje, svakako javljamo brzo informaciju što se tiče Parov Stellara, potom smo trebali imati konferenciju sa Bojanom Vunturišević i Mašom Ravel, oni su na tehničkoj probi, tako da njih svakako čekamo, a ovo javljamo što je prije moguće. Hvala još jednom i budite s nama.